Nažalost, ja bih napravio jednu retrospektivu svega i za nas je dug put. Kada je apotekarska ustanova Pirot zapala u finansijske probleme, mi smo tražili rešenja. Rešenja smo tražili na dva načina. Istraživali smo javno-privatno partnerstvo i primer Kruševca, kao i dugoročni zakup i primer Jagodine. Odlučili smo se za dugoročni zakup zato što je to efikasnije, jednostavnije, čini mi se i učinkovitija metoda. Mi smo zaključili ugovor na 15 godina, 5 plus 5 plus 5, kako bi se nakon 5 godina možda redefinisali neki elementi ugovora. Ono što je za mene najvažnije i za lokalnu samoupravu, da niko nije izgubio posao, preuzeti su radnici, 38, 39, znam da su 33 na neodređeno vreme, 6 ili 5 na određeno vreme. Ono što smo mi na kraju zaključili, to su tri ugovora: ugovor o zakupu, ugovor o preuzimanju radnika i ugovor o preuzimanju dugova i potraživanja. Ugovor o zakupu je zaključeno na 2800 eura za tri apoteke koje su u javnom vlasništvu, što je 1000 eura iznad procenjene vrednosti. Pored ovih ulaganja koje je gospodin Aleksov pomenuo sada, meni je zaista zadovoljstvo da jedan od najvećih trgovaca lekova u Evropi ima svoje apoteke u Pirotu. Ja se nadam da će zaposleni biti zadovoljni uslovima rada, da će građani videti da je usluga minimum ista, a ja se nadam još bolja. Govorili smo i vi znate da smo 8 radnika zadržali u apotekarskoj ustanovi Pirot, tako da i insulinska i metadonska terapija će biti uspostavljena. Evo sada govorimo o trosmenskom radu u perspektivi i zaista mislim da smo napravili dobar posao. Ono što treba da kažem, a građane sigurno interesuje, preuzet dug apoteke od strane BNU-a jeste od prilike 112 miliona dinara, a preuzeta potraživanja su 43 miliona dinara. Moram da napomenem i to da 31 milion dinara koje je apotekarska ustanova napravila kao trošak jeste bio uzrok sporog dobijanja odobrenja. Ovaj postupak bi bio, moram da kažem i to, dosta brži, ali eto, na kraju smo ovde. Grad je zaista zadovoljan izgledom ovih apoteka, nadam se da su zaposleni zadovoljni. Ja samo mogu da poželim sreću svima u radu, da tako kažem, da što manje imaju one koji kupuju lekove, a što više one koji kupuju opremu za bebe. To je ono što želim da istaknem. I eto, srećan sam što smo danas ovde, želim uspeh u daljem radu.